Pozdrav dragi prijatelji, kao što možete vidjeti odmah na početku, napravit ću jedan kratak video o ovom servo motoru. U pitanju je servo motor kineske proizvodnje koje sam naručio sa AliExpressa, 550 W od 200 do 4500 obrtaja, 220-240 V, koji dolazi i namenjen je da bude zamena kvačilskim motorima velikog broja obrtaja i snage kao na starim industrijskim mašinama, kao što je ova moja. Motor je stigao sa ovim remnikom veličine 75 mm. Ja sam stavio manje od 45 kako bi usporio mašinu i na mašini sam napravio plus reduktor gde sam stavio fabrički veći od 75 koji je stigao uz motor i kupio sam još jedan od 45 koji sam stavio tu. Kupio sam dva remnika odgovarajuće veličine i na samoj mašini umjesto originalnog malog remnika koji je namenjen za brzo šivenje stavio veliki remnik kako bi mašinu još više pojačao i usporio i omogućio lakši rad. Reduktor sam napravio, kao što vidite, sa ovim nosačima lagera, ušrafio ih prosto u 100 i naravno morao sam dodatno da izbušim rupu u stolu kako bi ti remnici lepo prošli. Osovina je 15 mm, to sam namenski kupio preko AliExpressa jer su remnici koje sam kupio preko AliExpressa također bili 15 mm. Ovaj krug mi je 130, to je bio pogonski krug to jest remnik sa tog kvačilskog elektromotora koji je snesen u podrum, koji je skinut. I također novina koju sam stavio uz mašinu je ova stopica koja ima valjčiće odozdo. A sada ću vam pokazati kako ona radi. Evo, za rad sam pripremio jedan stari komad materijala, ja mislim kanvas stari. Mašina se instalira, ja sam preskočio proces instalacije, mora da se ušrafi kroz 100, da se izmere rupe u postolju koje se dobija uz mašinu i da se u donjem delu, ja ne znam koliko to, ne znam da li to može da se vidi jer nemam pristup telefonom do tamo, kablovi se lepo provedu da ne udare ili smetaju do prekidača. Naravno, pali se na jedan klik. Kada se mašina upali, ovdje dolazi do paljenja ovih sjelica i on ima samo dva komandna dugmeta, na dole, na gore. Ovo dugme na dole je u stvari neka vrsta entera pomoću kog ulazite u opcije. Recimo, ja ga ovako pritisnem, on pokaže N0, odaberem N1, to je minimalna brzina, na enter uđem, tu je 200 obrtaja, dvojka označava 200 i posle par sekundi ono se isključi i potvrdi taj izbor. Sada kada odaberem opciju numer 2 i uđem u nju, to je maksimalan broj obrtaja, ja sam stavio 200 i ja sam tu pripremio ovaj materijal koji ću vam upravo sad pokazati kako mašina radi. I idemo da vidimo. Na mašini se trenutno nalazi stopica o kojoj sam pričao, to je stopica sa valjcima za teže i deblje materijale. Evo kako mašina radi. Ovo je znači minimalan broj obrtaja. To je minimalan broj obrtaja koji mašina radi. Izuzetno je sporo i mašina može da se kontroliše ukoliko radite neki osetljiv projekat. Možete vrlo lako mašinu da kontrolišete. Ja sam sad stavio na najduži štep od 5 mm. Ova mašina je ravnohodajuća, to jest, kako se to kaže, ravnoštepajuća.
I ovo je zvuk koji čujete, ja sad ne znam, ja znam da obično telefon uhvati zvuk da na snimku deluje jače nego što on zaista jeste. Ne znam da li to može na snimku i kako da se čuje, ja ću to posle da proverim, ali zvuk same mašine, motor je jedva čujan, a čuje se samo mehanizam kako radi cak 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 cak. Nema nikakve buke kao prilikom rada sa kvačevskim motorom. I on pokazuje koji je trenutni broj obrtaja. Sada pokazuje 100 obrtaja, što je po meni ok. To je, vidite kako se polako okreće ovo. Kako se okreće ovde još sporije i kako se okreće ovaj reduktor. Mašina naravno radi na tom minimalnom broju obrtaja. Evo vidite, štepa lagano, bez ikakvih problema i dosta je jaka. Sa ovim prenosom mašina ima mnogo više snage nego sa onim kvačevskim motorom. Zato što sa onim kvačevskim motorom ona ima samo brzi udar, međutim kad pokušate da šijete deblje materijale ona koči, blokira, pošto je prenos dugačak. Kao kad vozite, recimo, kao da hoćete da krenete iz 4. brzine autom, a ovo je kao da vozite 1. brzinom autom. I to je to. Standardna je pedala od mašine. Uz ovaj komplet dobijete onu šipku za gas, koju povežete na identičan način kao što povezujete kvačevski motor, samo što je u ovom ovde kompjuterskom delu reostat sa ovim prekidačem koji ima više pozicija i možete da dobirate različite brzine. A sada ću vam pokazati kako se povećavaju maksimalne brzine. Znači ponovo odaberemo na Enter, uđemo u opcije, numer 2 to su maksimalne brzine i ja sada ovde odabirem 1300, 1400, 1500 dok ne stignem do, mislim da je 3500 sada podešeno kao dozvoljena maksimalna, to je 3500 okrtaja. I onda šta radimo? Ugasimo mašinu ovde i upalimo je ponovo da bi potvrdilo taj izbor. I sada mašina može da radi na većim brojem obrtaja, što ću vam sada i pokazati. Sada smo spremni za veći broj obrtaja i to izgleda otprilike ovako. To je sa 3500 obrtaja. Vidjeli ste da radi dovoljno brzo, on snagu nije izgubio, ovo je servomotor, elektronski se sve kontroliše broj obrtaja, to je bukvalno ista vrsta motora kao na onim najnovijim tipovima šivaćih mašina koje su bešumne. Može da se namesti i 4500 obrtaja, samo ja realno ne šijem na tim obrtajima. Meni je ovaj broj obrtaja više nego dovoljan. Ja uvek šijem na što manjem brojem obrtaja. Ja sad ću pokušati da uzmem da uhvatim. Mali je hod tog gasa, pa evo ga. Pa se malo teže dok se noga navikne, mada ja imam ovaj motor nešto manje od mesec dana. I ja recimo ovo je brzina kojom ja šijem kad radim. Ja šijem rančeve, šijem neke torbe od debljih materijala i meni u suštini brzina ne treba. Treba mi snaga i treba mi preciznost. Tako da eto, to je to. Stopica je perfektna, ja sam prezadovoljan njome i mogu reći da savjetujem svakome ko ima industrijsku šivaću mašinu, pored standardne stopice, slobodno naručite stopicu sa valjcima sa AliExpressa, ona nije skupa, košta svega par evra. Samo vodite računa o dužini ovog dela stope, noge.
Zato što različite mašine imaju različitu dužinu. Moja originalna stopica ovakva je 4 cm, još više od ove, pa sam ja u mehanizmu mašine uspeo da nađem gde se podešava visina one šipke koja nosi stopicu, pa sam uspeo da podesim za valjkastu i za ovu klasičnu, tako da sam ja to nekako uspeo kod mene da sredim. Vodite o tome računa kad budete naručivali i ukoliko imate nekih pitanja vezana za ovo, vi se slobodno oglasite u komentarima, pišite, dajte predloge, kritike i tako. Uz servo motor dolazi ovakav papir koji je neka vrsta šifrarnika onih opcija numer. Ovde je šifrarnik kako to izgleda na displeju i koje to slovo predstavlja i koji broj. Tako da tu u principu, ukoliko malo više proučite ovaj papir, što je meni trebalo 1 nedelju dana, dok sam skontao kako i šta se podešava, ovaj motor je jako dobar. Na AliExpressu možete da ga nađete u više različitih izvedbi, čak neki kompjuterski sistemi sa ovim motorom imaju veće displeje koji daju i cele reči, tako da će vam to biti mnogo lakše ako takav kupite. Ja to nisam znao, ja sam prosto kupio prvi na koji sam naišao. Ovo je skica toga, tu daju neke mere šrafova, rupica i sličnih stvari, da biste videli. Vrlo siromašno uputstvo, samo 2 papirića, i eto, to je to. Teško se čovek snađe na tome, mada ako mogu da vam pomognem, ako kupite, vrlo rado, bez problema ću vam pomoći da instalirate motor. Hvala vam što ste gledali, vidimo se u narednoj epizodi.